Ne, ne, da, u usus. Da izvlači, pa da, to smo mi mislili. Da uvlači, e gledaj šta. Da izvlači, ili izvlači. Ako on izvlači tu, što je najbolje, on uvlači ove alkoholne pare u tu zonu. Međutim, može se desiti da to bude loše. Pošto ti ovdje već imaš kaugu. I možeš da napraviš mali ventilator koji će ovdje da uduvava svež vazduh. Tako da će ovdje unutra, u ovoj zoni korone, uvijek biti vazduh koji nema alkohola. Shvataš me? A taj ozon koji taj ventilator zajedno, zajedno sa parama, to će ide gore sve zajedno sa ovom. Ozon je taj malo teži od vazduha, malo ima veću specifičnu težinu neke od tih čestica, on pada ovako na dol, znaš, da, kao, kao ugljen dioksid. Međutim, ako ti tu malim ventilatorčićem jebeš u matrič tipa ovom, napravit ćemo nešto. Napraviš da, samo nad pritisak da tu njemu ubacuješ svež vazduh i onda ovdje ne može duže da se desi da ima alkoholnih para. To se, to, to se radi kod ormana sa strujom gdje su eksplozivne sredine. Da ne bi mogli doći one pare u orman za struju. Oni gurnu svež vazduh u orman i napravi u ormanu nad pritisak. I nema šanse da uđe acetat te pare u orman nikad. Znaš, zato je možda bolje. Znači, da, nije, ne radi se tako, uvek se radi izvlačenje. Međutim, zato što se ovo, kod ovih Seatovih mašina što sam ja gledao, ovaj se deo nalazi tamo negde iza ovog namotača. Znači, ovdje je štamparski deo pa ide tamo. U stvari, odande ide odmotač, bombarduje se, pa dolazi na štampu pa se namotava. Znači, izmaknuti ovaj deo od. Znači ja bi ovdje ipak napravio nadpritisak. Da oduvao. Jeste. Nikad neće pare doći do otlin, a što ti kažeš izbacivati taj. A ovo će zajedno ozon i ovo izbacivati. Dobro, mi još nismo smo rekli, onda ćemo morati praviti ovo. Morat ćete napraviti sposobno kao. Možemo mi, čekaj, možemo mi napraviti trofanu mašinu. Ako hoćete ovdje negdje da vam promuši, ako hoćete ovdje negdje da vam otvorim. Pa, možemo, imamo mi to. Može, imamo mi to, ima pun, to ćemo mi to zvijek. Dobro, nije problem. Znači, sad je film provučen. E, mi možemo da, čekaj da spustim ovu elektrodu, znači elektrodi imaju ovdje, imaju ovdje kontra, da, da, treba na oko milimetar da budu do filma. Znaš, ovo je sad možda ima i 3 no, milimetra. No, više, da. Ko će ti izdržat karte, Dušane? A? Da, i bito je lijeva i desna strana. E, sad jebi ga, koliko sam ja to, sad ćemo vidjeti. Znači ovo ne bi smjelo da se okriće, nisam ovo dobro zategao. Šta je s masnoćama, tu ne smiju biti? E, samo malo, ovo popuste se ova dva teflonska. Da, dobro. I centriramo, aj malo pusti da vidimo kako će film da se upravi. Znači tamo. Pusti malo da mota. U stvari jesi ili išao da motao? Nije. Čekaj, čekaj. Motaj, motaj, bolo, nevoj. Čekaj, jebo ću se sjetiti. Ovdje se pali glavni motor. Ili tako, da, ajde. Jeste, motor principale. Sad ne znam, ovdje ga povećavaš, vjerojatno. Da, ovo ćemo gasiti. Može. Ovo nam je... Aj. Da, to je safety. Nešto neće, ima još nešto. Ima, vjerojatno. Nisam ja ni uključio, tako. Nije baš palio. Brzine. To je i dobro. Dobro da. Znači ovo treba dobro zateći ove teflonske. Dobro. I onda ovaj s ovim gore štelo još čak ovo, vrlo je ovo tesno, ja mislim da ne mora da se kontrira s ovim gore. Dobro. Ma nema veze, kad se već tu kontriraj. Dobro, dobro. Dobro, a vidiš ti? Vidim, dobro je. Tu je neki. Gledaš ove srednje? Pa nije, gledam, ja gledam ovo strašno. Pa misliš da smo mogli neki špiju napraviti? Nije, sad to bih, razumeš, jak je onda. Ti možeš da kreneš. Znači, kada on krene, samo start, jel? Prvo ovo, pa to. Da. I start. I pa sam gdje veliča, to sam već stvar, vrlo mala snaga, vidiš. A kako budeš obrzao, Može, priki se i drži to, ne, drži. Temperatura 20 metara u minutu. Znači, frekvencija 24 kHz, 307 V je napon i 0,6 ampera, razumeš, struja koju uzima i drži. A ovdje može da poveća, sve je sad. Držiš i što god duže držiš, sve brže ide. Gdje je to što vrlo? Zadržalo, neće ga probiti. Ne može da ga probije za toliko kratko, znači sad ide, da, ne, ne, da, ne, ne znam, ne.
stisneš reset u mašalu. Ovo je ovo stajna koji da možete naučiti, samo dok ovaj dečko to ovaj... Snimi. Ne, ovo ovaj. Je mene da snimi. Ne treba ovaj da uči, već ovo ovaj. Gdje ti ostaje ono? Kaže Boško, kaže, znaš ti da smo mi Bosanci. Šalim se, naravno. Kaže, za onaj brojač nismo uspjeli ukapiramo. Da, jedno, pripremim. Dobro, sad se ne, čim se ne stvaraju kapljice, to ti je priprema. Znaš, evo, to je ekstra priprema. To je fantazija. Ne možeš da ga brišeš rukom, znaš. On, da, a probaj na ovom ovaj, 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 probali smo, ne ide. Ne, ovo samo se kapljice napravi. Ne, boš kapljice, ali... A da, kapljice. E, znači, ovo je bilo, šta je bilo? Dobro je pripremio, gledaj. Dobro je.